Eva, treba otići uveče gde se okupljaju mladi ove klubove. Pa videti da su sve vreme sedi šest devojaka, šest momaka. Ne zna se ko lepši od koga. I oni komuniciraju međusobno telefonima. Kad prestane muzika, ćutanje s jedne i s druge strane, kao da su zaboravili da sklope rečenicu... Nisu prisutni na tom mestu. Sklapaju rečenicu palčevima. Da, da, da. Da, ali ja sam gledala jedan dokumentarni film. To znate da Mao Tse-tung, kad je bio na vlasti, da je porodica mogla da ima jedno dete. Da. E sad ta deca imaju 25-30 godina. I ima ih 300 miliona. Da, to 30 miliona, da, jedan ogroman broj. I ta deca neće ni kompjuter, neće da izlaze, neće da uče, neće da jedu, neće da spavaju, neće ništa da rade. Gde, u Kini? U Kini, da. Gledala sam dokumentarni film. Pa to su prezaštićene deca. Zato što su bili jedno dete i bili usamljeni kao mali, da je to isto jedna vrsta usamljenosti, da pravite decu, da ima ih više. Mi smo bili usamljeni.